dalekoj galaksiji, niz kaldrmu Mliječnog puta, nalazi se 640 km ulijevo jedna mala planeta na kojoj se ilovača vadi za cigle. Sa te planete vam donosimo jednu čudnovatnu priču. Ček, šta je ovo? Momak, pogriješio si planetu! Teo je ženu ko svaki čovek da kupi zemlju kraj planinskog vrela i šljivik mali za rakije da ima nekad zasijela. Oj, šta je ovo? Vanzemljaci, Nuto, biži! Oj! Aj, biži tam, vidi mu Einschlaga jebuo seb majku kad prije smota. Oj, šta me snaže, majko, moram bježat ako me zafataju. Prodat ću mi džigarice i gubala i jetku i sve bubrek. Oj, ovdje mi treba šta proučite. Merhaba, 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 merhaba i merhaba. I šta kaješ, ljudino? Napali te vanzemljaci neki, jel? Jest, ne zalaju ja više ako lažim. Ma ja nadirete s onog žutog, dobro nisi vidio 100.000 radnih mjesta. Ej, ja sam prvo mislio da si meni sihre bacio, dakle kad sam počeo učit vidio sam da nije to. Dobro je meni džedo govorio, uči sine, če god stigneš. Dijete bo, i ja radim možda 400 maraka, idi uzmi, nauči njemački, idi ba za hljebom tam. Jes, pujdo. U starom jevrijskom čitabu Eda majka piše: O vi prodane duše, doći će anamoni s onog svijeta, uzet će vam silikone, a vratiti Haseta i Bruce Lee-a. Pa šta je onda sad bilo, gdje su? Mešćini nama se o njevo skrhljao. Kome se bolan o njevo skrhlan, jebaću neko majku sad, samo ako ga dol nađe. Ja sam ono krvavi žuljevima okopala, iži ti. Mama, očekaj, ponesi vile. Mama, pa šta ćemo im uradit? Sad ću ja njima sinko dol jeba mater. Oj, mama, pa upo njive ste skrhla. Pa sve mi lijehe kupusa povaljali. Joj, mama, garant je on pjani vozio. Hajmo onda dol vidjet, ima li ga? Idi ti prva. Hajde, hajde ti za mnom, sinko, polake. Sinko, šuti, polake. Nemoj tam, sake. Sačekaj jebote, očin, otac, možda te ubije to. Joj, mama, mogli smo ga prodati željezo. Vidi koji je ovdje. Vidi je se odvalio sebi karter. Sad se poderu. Dajemo kastofona. I to na 2 kasetaš. Znaš ti poštite sve. Odmah ga skida tam, noć ga na koridor, prodavamo ga lova, čovjek. Idgor, sine, vidi ima mami kakve nape skini. Joj, mama, pa ne bi ušao da mi je čača gor. Hej, mama, mogo sam nam malo odvrnuti ovdje ovog radija, nek pjeva malo Enesa Begovića ti nađem i nek konačan drka dok vidimo šta ćemo s ovoga, na. Upalim nam malo nek tu šta. Pa eto, de, pusti me. Oj, mama, pa mi čini on zavedla. Sad će ovo djeso gasi, da ga pricne. Eto, sake jeboti on mater, ja sam rekla nemoj ga djerat. Piši, mama, piši za mnom, piši, poleti. Temelju dijete, ti bi konja s pločama počuo. Sad će meštini derni, sad ti derni. Šta bi? Nestade. Pa garant su ga cigane već u željezo mahnuli, hajmo mi kući. Hajde. Pa valjao to šta? Pa ne znam, Sake, nija šta bi ti rekao, ja sam bolje bacao, ali ne znam, nija, nekako mi ovo dijeli, pa hajde ga krenu. Oj, Belaja! Oj, šta ti je bona mi? Možda je dolo bukvirka, ali brzo će vidjeti djete! Stani bona je... Ma šta stani, djete se na pologu balo! Halo, Minka, odvadi! Ne lažem, Juka, sejfi mi, hajte dol sa mnom ušolu, ako lažem jebi me to. Hajte, pruži korak, Sake. ljudstvo, ima kako je makar zakonu, hej!
O, hoć kako je? Pa jebem vam kulturu, vam jebem ja džaba ovo patroliram po vazda, mora li se makar reći kako je murga droče, mora li se radi, šta se radi, ono ništa ko mamlazi kraj mene. Hajde da smo mi u pritku, dođi nam. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. A jebem ti narodi sjela, idi biži. Narod, vidite, upalo dijete u bom! Ode vidi, zapala mu glava! Gdje ga sve gati? Vidi, ja mu ga zatvorila ovu rupu, me viče, ne nemoj! Na hauze! Pa ću ga nađi. Pa bi je to svalio su kanal neću. Pa šta ti je rekao? Pa ne znam, viče sam hilfe. Ček da ja vidim. Dijete, da nećeš kod hipe, da ti nije goriva nestalo. Papa, nemaj, vojsi. Oj, mama, on je mi čini gladan, hoće da hapa. Šta ćemo s njim? Eto vala kako Juka moj kaže. Eto stari, reci sad. A na šta mali? Aj ti sad nama vam u kuću da ti mi nešto pokažemo. Mene samo zanima kako šetan u bong upade. Pa hej, gledaj, jedino objašnjenje je da je on povukao jako pa ga vakum ufati. Gledaj prdunja što su se dijaspore dočepali. Ifeta, idi nam donesi vode da mi njega ispušimo. A komu jebe mater? I hajse Thomas, on je zuha meine Freund Zemja, ich bin hier verloren. Evo vodu sam ja donijela, ko je tražio? Dijete, de malo uzmi napise, hajde. De dođi malo sebi. Aber ich will doch nicht trinken, ich bin aus dem Auto gefallen, Mensch, ich bin... Pa šta mu je sad, što plače? No to zacehnuo se. Nemojte ga dirat! I ja sam tako odriječila kad me ona ja namoru čerao da mu pušim. A znači tako fuksa, a kad je meni bilo, znači gadit se, ba ih neće, ne znam ja to, jel? Daj ba da ga zapalimo više, da ga ispušimo dok je natrpa. Goni ga više u majčinu, Doru i ovaj fenjer. Ha? Ljudi, nešto gudite mi za visa. Juhu. Aj, jupi, ich glaub meine Mami und Papi kommen. Jawohl, super, ich geh wieder nach Hause, das freut mich so sehr. Jawohl, ich bin doch hier. Kommt und holt mich ab. Hehehe, endlich geht's wieder nach Hause. Hallo, meine lieben Eltern. Ja, mein süßer Spatz, wo warst du denn? Komm her, du kleiner Wichser. Weißt du denn nicht, dass du um 7 Uhr im Bett sein müsstest? Hab ich dir das nicht zweimal gesagt? Ja, aber Papi, diese Familie hat mich gefunden und hat mir geholfen, euch wiederzufinden. Ja, dann vielen Dank. Dann vielen Dank nochmal, kommt uns gerne in Hodenberg besuchen, gell, Mama? Aj, babo, zamisli na ove bongove puš. Ihr könnt gerne bei uns schlafen. Drži makar, evo te ova igračka ponese se tam, drži, majnik, imaš, igraj se tamo, on se ti bongo. Das ist aber schön. Papi, darf ich das mitholen? Aber natürlich. Wieder. Mhm. Auf Wiedersehen. Tschüss. Baba, šta ovo bi jebot? Me se čini da Pujdo piju pravu. Izgleda da su ovo vanzemljaci. Nego Vaha, ne reče ti meni šta bi kod doktora, šta ti je rekao? Ma rekao mi 200 eura. Pa dobro to, ali šta imaš? Pa imam 50 eura. Pa dobro to, ali deš, šta ti je, šta je s tobom, šta ti fali? Pa 150 eura mi fali. A čuj,